Matematika je od uvek bila bauk. Kompletna ta digitalizacija i svi mogući uređaji nisu dali ni jednu olakšavajuću okolnost ako vi matematiku ne razumete. Pozvala sam profesora Kneževića da ga pitam: profesore, koji je vaš problem? Jer ima toliko pritužbi, vama dolaze roditelji, bune se deca. Šta je ono što oni ne vole kod vas, profesore? Šta je to? Pa, ja radim 33 godine u školi, istoj, nisam menjao. I ja nekako nikad nisam imao problem sa decom. Sa decom uvijek, možda na početku, prvih mjesec dana, dok oni malo vide da ja baš nisam takav kako ta priča ide, i mi uvijek baš lepo odnos imamo. Moji su časovi, vi možete pitati, uvijek veseli, uvijek ima neke dinamike. Ja se jako trudim da mi deca ne spavaju na času, ne tako što ću da vičem, nego što ću da prosto držim neki ritam. I sad kažem decom, vrlo, vrlo retko. Problem su ambiciozni roditelji koji možda, znate, taj prelazak iz osnovne u srednju školu je i meni bio težak, a kamoli ovim današnjim klincima, i ja ih tu razumem i tu pokušavam da nađem neku zlatnu sredinu između toga koliko oni moraju da znaju, koliko ja mislim da oni treba da znaju i koliko oni mogu u tom trenutku, i prosto, eto, u toj nekoj priči to uvijek ide negde dobro. Ali onda, obično na kraju godine, mada dešava se u toku godine da neki nervozniji roditelji pomisle malo da bi njihovo dete trebalo da ima veću ocenu, i onda dođu, neki su vrlo fini, neki se pomire sa tim da u tom trenutku ja procenjujem da njihovo dete nije baš za tu ocenu, pa mi onda tokom godina uspevamo da malo postanemo bolji, ali neki su baš nervozni i onda, eto, dolazi do pritužbi, onda dolazi inspekcija da malo kontrolišu što ja to radim. Profesore, kako ste vi to lepo ispričali? Vi ste tako to nekako umotali u nešto jako lepo. Pa vas su tužili zbog ocene. Roditelj je bio nezadovoljan tom ocenom. Imamo i pismeni zadatak ovde, gde vidimo tri ispisane stranice, a vaša ocena je nedovoljan. I kako objasnite roditelju koji misli da za dete ima naučnika i da je dete fantastično? Šta kažete? Šta kažete roditelju? Pa ja obično se prvo pokušam da se upoznam sa roditeljem, čisto sa te ljudske strane, pa onda malo pitam, a šta vi radite u životu, pa se onda uspostavi da uglavnom roditelji koji su pobegli od matematike nekako ne mogu da razumeju šta ja tražim od deca i ne mogu da shvate da je matematika jedan dugotrajan put, da je to jedna maratonska trka, a mi danas našoj deci, ne samo deci, nego i u svetu odraslih, sve se danas radi brzinski, sve ćemo mi da naučimo. Znate, kad sam vidio reklame, naučite engleski jezik za 3 nedelje, to je stvarno onako smejurija, ali eto, prosto to takvo vreme stiglo. Matematika je stara nauka, matematika traži jedan kontinuitet i to u stvari je osnovni problem. I sistem ne prepoznaje, da kažemo, preveliku potrebu za matematikom, pa na primjer, sad uvešćemo ovu opštu maturu, možete misliti koliko je muka bilo da se struka izbori za to da matematika bude obavezan predmet na velikoj maturi. Jer je bilo čak zagovornika koji su rekli ne treba to. I sad vi na jednoj strani imate, na primjer, evo, hoćemo IT tehnologije, hoćemo da to sve, da kažemo, hoćemo da budemo dobri u tome, a na drugoj strani smo zapustili tu celu priču s matematikom u smislu ne mora to da se zna toliko, pa ne mora i deca toliko da uče, pa smo sad uveli one postignuća, da bi uniformisali nekako celu tu priču, i u toj uniformisanosti mi u stvari gubimo one najlepše, najbolje trenutke, a to su ona deca koja su prirodno predodređena za matematiku, koje imaju dobre radne navike, i sa njima se uopšte ne bavimo. Jer mi smo u školi zadovoljni što se pojavi neko kome ćemo dati 5 i onda se bavimo onima koji ne mogu taj ritam da isprate, i onda sad to vam je večito dovijenje. Kako da s onom dobrom decom, da kažem, postignete nešto, a kako da na ovoj drugoj strani probudite ove malce koji su
u suštini jako dobri, ja kažem, evo, moram još jedan put da kažem da nikad, praktično nikad nisam imao ozbiljniji sukob sa bilo kojim detetom. Čak i sa tim roditeljima koji su tako bivali nervozni, 90% smo mi to, da kažem, završili na obostrano zadovoljstvo. E, ovi koji su baš najekstremniji, oni eto tako potegnu inspekciju, pa onda to malo bude talasanja i suspenzija i svega toga, ali, pravo da kažem, verujte mi, nikad se u životu lepše nisam osjećao nego kada sam bio suspendovan, kada su bivši đaci pisali pisma, organizovali se, pa na Facebooku organizovali grupu Joca, ubica, kralj najveći, možete misliti. Pa to je bilo, to su bili društvenjaci, to su bila deca kojima ja uopšte nisam bio, kažemo, glavna meta njihovog obrazovanja, ali su oni, kada su izašli iz škole, i tekako prepoznali šta sam radio, zašto sam radio, i da sam to ipak dobro radio. I to je za mene, da kažem, najveća dobit ovog posla i svi ti susreti sa bivšim đacima, to je nešto što se ne da platiti. Profesore, šta je ono što matematika vrlo drastično radi? Ona zapravo pravi određenu vrstu selekcije. Pa znate, da, zato što... Pazite, i ta selekcija je nekada vrlo surova. Pa i život je surov. Vi možete uzeti dnevnike moje, to 33 godine sam u istoj školi, postoje dnevnici i vi ćete vidjeti da ja, na primjer, na kraju godine sa prosječnom ocenom 3,8 ili 4,0, ja zaključim 5. Jer meni nije važno da meni dete svaki put dobije 5. Meni je bitno da dete nekoliko puta u toku godine pokaže da je određeno gradivo savladalo kako treba, da je to onako nekakav onaj vrh, a sad svakom se desi da ima loš dan i da jednostavno mu ne ide tog dana. I nikad nisam insistirao na tome. Znate, ja znam puno kolega koji itekako vode računa o tome da je prosečna ocena toliko i toliko i prema tome se daje. Jednostavno nikad to nisam volao da radim. Ja sam, eto, po tom pitanju uvek bio neki izuzetak. Ja... Štrčite, profesore, štrčite. Pa volim to. Meni je to jako milo. Znate, kada vas pozove đak koji je doktorirao na Fakultetu dramskih umetnosti i pozove vas na odbranu doktorata, velika je stvar. A on je znao od prvog dana gimnazije da to neće, da mu neće biti matematika, sveto pismo za njegovo buduće zanimanje, ali eto, to su to i neki lepi trenuci koji pokažu da vi ipak radite svoj posao kako treba i bez obzira koliko god mene ubeđivali pedagozi, psiholozi, svi bivši direktori, sadašnji, koliko god priča, pa znate kolega, morate da se promenite, drugačije vreme. Kažem, ne, vreme nije drugačije. Ljudi su potpuno isti. Neki su nam nametnuli neke problematične priče koje jednostavno ne stoje. Matematika je stara nauka, matematika traži red, rad i disciplinu i to je ono što u stvari odvaja sada mnogo više nego nivo inteligencije. Profesore, vi motivišete. Kada vidite da neko nešto ne razume, vi ćete sve uraditi da ta osoba počne to da razume. Vi ulažete trud. Kako motivišete ljude? Danas motivisati decu koja gledaju telefone, znate vi sami, zaokupljeni su potpuno nekim drugim stvarima, a vi hoćete da u njemu probudite neku ambiciju, da se bori. Pa, vi to radite. Da, ali obično psiholozi i pedagozi smatraju da to ne radim na dobar način. Pa kako to radite? Ste strogi, šta je to? Pa neki kažu da sam strog, ja opet kažem da sam blag, da blaže ne mogu da budem. Ja, na primjer, nikad nisam oduzeo detetu mobilni telefon. Ja uopšte ne branim da oni imaju mobilne telefone na klupi, ali verujte da to niko ne zloupotrebljava. Okej, okay, Bojan već prata svenska. Prata svenska, i da... Varjeva. Ovo je za naš drugar i šesti za profesora Jocu. Profesore, vremena se menjaju. Možda neki smatraju da je vaš metod zastareo, da on više nije u funkciji. Možda svi smatraju da sada postoje neke nove tablice, neki novi način razmišljanja. A vi još uvek pokušavate da u ljudima probudite ambiciju. I to autentičnim i pravim zalaganjem. Kako to izgleda njima? Pa, mislim da deci dobro izgleda, da deca vrlo brzo shvate
suštinu moje priče. Ovi neki drugi stvarno mnogo insistiraju na novim tehnologijama, na primjeni informativnih tih tehnologija u svakodnevnoj nastavi i sve to. A ja, na primjer, uvijek im kažem, student jedan sada, nije ni bitno na kom je fakultetu, i on kaže, kad smo došli, počeli su da nam puštaju slajdove. Kaže, nikad u životu nisam uspio više od 3 slajda da ispratim. Tog sekunda pada koncentracija. Znate, o tim stvarima pričaju ljudi koji nisu matematičari, koji nisu fizičari, koji nisu informatičari, koji se bave suštinskim tim stvarima. Znači, tehnologija i tekako može da pomogne i vrlo je velika stvar kada bih ja mogao da bude malo bolje verziran, da iskoristim onaj svoj, da kažem, materijalni kapital koji imam u glavi, kada bi umeo to malo lepše da obučem, što bi rekli, da to malo izgleda pitkije. Ali opet, znate šta, život je bez obzira na svu tehnologiju i dalje surov, i dalje vas dele da li vi znate svoj posao ili ne znate svoj posao. I ja sam jako zadovoljan što imam neverovatan broj potvrda da sam od bivših đaka, da sam bio u pravu, i kada sam tražio puno, i kada sam davao puno, i kada sam ih eto ocenjivao nižim ocenama, možda ako su u tom trenutku mislili da su bolji, ali evo za ovolike godine stvarno nisam doživeo da mi bilo ko prebaci i da kaže nije bilo u redu. Mislim, možda ovi koji stvarno to misle ne želim da mi se jave, ali zato imam neverovatan broj tih pozitivnih recenzija od strane bivših đaka. I to je nešto što mene drži još uvek i pokušavam da odolim tim, da kažem, nasrtajima novih priča. Znate, ništa se nije promenilo. Vi imate iluziju da se nešto promenilo. Suština je uvek ista. Ko zna, on zna. I on će naći svoje mesto u belom svetu, u Srbiji. I naći će se neko ko će ga poštovati zbog znanja, platit će mu, dobit će dobar položaj. To su prave stvari. A ovo sad, da li sam ja u trendu ili nisam, nekako ja stvarno mislim da nije škola mesto koje će da prati te trendove, jer, izvinite, ovi reality show i sve te stvari, to stvarno nije nešto za decu. I eto, ja se jako trudim da ih uputim, kako da kažem, u te neke suštinske stvari, znači da prosto vide da je prava stvar, da znaju znanje, da budu tu na času. Ali evo, na primjer, kad ste pomenuli baš telefon i to, stvarno puno dece ima veliki problem sa kontinuiranim praćenjem. Prosto mora to da, morate onako malo da napravite, da kažem, da na času ubacite i šalu i da malo prozovete nekoga zašto spavaš, zašto me nisi ispratio, pa kad pitam dete, kao, hoćete ponoviti pitanje, kao, nisam čuo. Pa zato sam ti pitao, zašto vidim da nisi čuo. Uvijek mi je smešno kada sam vidio svojeg učitelja posle ko zna koliko godina i ja mu se predstavim i on kaže, što se predstavljaš, sve se vidi u očima. Ja odem kući, gledam u ogledalo, pa ne vidim ništa. Ali stvarno, kad uđete u učionicu, odmah vidite. Tačno vidite ko vas prati, kome danas nije dan, ko je umoran i tako. Prosto, ali dobro, to mora da se, mora čovjek to da voli, mora da bude u tome. Ja jednostavno još uvijek imam nekog entuzijazma. Kad sam ja išao u gimnaziju, imao sam jednog starijeg profesora, on je sad isti godina, tad je bio isti godina kao ja sada, i on je bio baš onako samleven od života, spor, umoran. Našao sam ja sveske njegove koje nam je on, mislim, ono što je on predavao, i vidim da koliko je to bilo dobrih stvari. Ali on tada u tom trenutku nije imao tu vrstu energije da nas malo potera, da nas, kako da kažem, da nas probudi. Mislim, budio nas, ali smo mi takvi bili kakvi smo bili. I ja eto pokušavam sad da mi se to ne desi, da još uvek imam tu energiju koju mogu da poklonim deci. Da kažem gledaocima kako sam upoznala profesora. Vi niste doveli orkestar, pevače i tako dalje u Beograd. Vi ste doveli poznatog matematičara. I poznati matematičar održao je 2 velika predavanja ovde u Beogradu. I taj čovjek je ostavio, kako da vam kažem, jedan utisak na ljude koji su shvatili da je matematika oko nas. Da, James Stanton je baš ovako
Australijanac koji živi u Americi, ali da budemo, pošteni, nisam ga ja doveo, to je moja bivša učenica koja danas radi u banci, ali dalje neverovatan entuzijasta i ona je čak organizovala i svoju koleginicu i mene da odemo na prvu konferenciju Matrix u Dresden, pa smo bili na drugoj konferenciji u Yorku i sad ćemo, nadam se, ići na treću kada bude u Barceloni. To je konferencija koja se bavi popularizacijom matematike i ona je tu upoznala Tentona i eto tako je to krenulo. Profesore, da ste obični, niste. Da se uklapate u nešto, ne uklapate se. Jer inače ne bi ljudi uvek stalno iznalazili neke određene primedbe. Jer ono što dokazuje da je vaš način rada ispravan i da je verovatno, što kažu, ima dalje domete nego što mi možemo da vidimo, gde se nalaze vaši učenici danas? Pa, širom sveta. U Americi ih ima bar 20 za koje ja znam. Naprimer, jedan je bio već u Googlu, u Appleu, u Oracleu, danas radi u Mercedes-Benzu North America. Imam učenike koji su apotekari, odnosno farmaceuti, ljudi koji su doktorirali elektrotehniku u Kanadi. Imam bivšu učenicu koja je profesor univerziteta matematike u Torontu. Jedan đak sada, evo sam bio kod njega letos u Upsali, radi na vetroparkovima, završio elektrotehniku. Jedna učenica, u stvari u Londonu ih, na primjer, imam četvoro. Jedna učenica prodaje jen za japansku banku, neku veliku radi. Doktorirala je telekomunikacije, ali eto, tamo su veće pare, pa onda... Ali su kod vas svi oni imali pet? Ovi jesu. Ovi su, znate, ma nije to pitanje petice. Čekajte, jeste vi... Ovi su slušali šta sam govorio. Jeste vi uvek, odmah videli s kim imate posla? Jesu. Velika je stvar kada neko može u grupi da prepozna talenat, sposobnost i da ga dobro usmeri. To je veština. Da. To je posvećenost. Jer da, se slažete? To je posvećenost. To je posvećenost. Mi se stvarno bavite svojim poslom. Bavim se, da, i poslom i decom. Deca izađu previše ušuškana iz osnovne škole, premda sam i ja, sve te prelaze jako teško doživljavao. I zato nekako čini mi se da uspevam da doprem do njih. Možda malo za nekoga surovim metodama, ali tekako pazim da ne preteram. Ja prosto znam da ne mogu svi da imaju taj ritem. Eto. Osnovni problem kada roditelj dođe da eto, popriča sa mnom na zadatu temu, ja uvek kažem deci, obavezno dajte svom roditelju školsku svesku, a ja ću doneti svesku sa pismenim zadacima, da mi možemo činjenicama da razgovaramo, da ne bude ko koga voli, ne voli, da li ovo i ono, nego prosto da imamo crno na belo šta se radi. I najvažnija je stvar da roditelje uverite da ste stvarno, da kažem, napravio dobar posao. To jeste mnogo naporno, jer svaki zadatak se sastoji od sitnica, da kažem, malih koraka koje morate da procenite, da vidite da li je dete shvatilo suštinu, da li se, eto, da kažemo, negde jednostavno nije izračunalo kako treba i onda u suštini zadatak dalje ide svojim tokom, ali zbog toga što numerički nije tačan, neko jednostavno ne priznaje, ja, verujte, baš zbog toga što možda eto, imam te visoke standarde, ipak, apsolutno svaki detalj zadatka bodujem i strašno mi je važno da se u zadatku vidi suština, da se vidi duh cele priče, a ne da to bude toliko savršeno, precizno, nacrtano, sređeno. Vi vidite, na primjer, današnje dece to tako malo vole da više, što bi rekli, pišu, brišu, nekako nemaju taj neki sopstveni mir kada treba da rade zadatak. I evo, sad ste me baš podsjetili ono što je strašno važna stvar, a to je da nećete verovati u odeljenju od 30 đaka, ja vam potpisujem da najmanje 10 uopšte ne zna da drže olovku. Uopšte ne umeju da pišu, a to je sad zbog modernih vremena, koja je učitelj ili učiteljica da moje dete maltretira
šta, kako će da piše. A verujte, to je jako važna stvar. Ja, na primjer, imam đake kojima, verujte, po 20 puta u toku godine, svaki put objašnjavam da ruka mora da bude oslonjena na dva mesta, da bi mogao dete da kontroliše olovku. Imam đake koji pišu, na primjer, sve naopako slova. Evo, baš treći razred gimnazije, ja im sad tu malo kažem, pa nemojte to, ali oni sve unazad nekako pišu. I ja ih pitam, pa je vas neko terao da nešto promenite? Ne, kao nije. A, na primjer, mene moj učitelj terao da pređem sa leve ruke na desnu. Ja sam potpuno levoruk, ja samo pišem desnom, ali eto, zahvalan sam stvarno zbog toga, jer je ipak velika veština pisati levom rukom lepo, sa desnom je to nekako mnogo prirodnije, a to su tehničke stvari. Jel upotrebljavate kompjuter? Upotrebljavam, naravno. Ali volite kompjuter? Pa volim u onoj meri, zato što stvarno omogućava neke stvari da se urade mnogo brže i efikasnije, ali mislim da nije suština u kompjuteru. Da morate suštinski da razumete matematiku da bi sutra bili dobar kompjuteraš, da ne bi bili običan fizikalac koji će brzo da unese neku programsku celinu, koji će da promeni eventualno nešto, to može da uradi svako. Profesore, gde je sreća? Ovde ili je sreća ovde? Gde? Brzo? E, pa ne znam. Ne, mislim da je kombinacija. Ne možete reći ni jedno ni drugo. Prosto morate da nađete neku zlatnu sredinu između svega toga. I ja to... Jeste vi našli zlatnu sredinu? Pa ja mislim da jesam, prem da eto kažem... Znate da vas zovu Joca ubica? Pa nema veze to. Ja, jer vam se dopada taj nadimak? Pa znate šta, da vam kažem, velika je stvar da vas ne zovu mali, debeli, veliki ćoravi i takve stvari. Znate kako deca umeju neki put da budu surova? Jako mi je važno da sam se ja kroz svoj rad nametnuo i da me oni tu kroz to gledaju, da je bitno da se nešto uradi kako treba. I eto, jednostavno, jako sam zadovoljan što sam tako, eto, u takvoj priči završio. Jel volite svu tu decu? Apsolutno. Profesore, meni nije baš išla matematika, ali sam se ja udala za matematičara i rešila problem. Hvala vam. Hvala i vama.